Ona vidi kako se obezbeđenje struši, znači pred njom to, ona je prvo čula pucnjavu, ona misle da sto petardi, ona je čula pucnjavu i vidi kako se obezbeđenje sruši i odmah se vratila nazad, znači kažem, ja sam trčala ono, znači uplašila se to, pobegla i odmah rekla nastavnici, nastavnice, gore pucnjava.